kad sam ja odlučio da upišem bogosloviju, par godina pre upisa u bogosloviju, došao je u selo mlad sveštenik. Obično sam ja znao da su sveštenici stariji, duge sede, brade, nisam znao postoje mladi sveštenici. Sad zamislite dete od 10 godina prvi put vidi mladog sveštenika, šta je sad to? I počnem ja češće da idem u crkvu. I odlučim ja da upišem bogosloviju. Deda me uzme za ruku, odvede me na njivu i kaže mi ovako: da li si odlučio da upišeš bogosloviju? Da li si odlučio da budeš sveštenik? Rekao, jesam, deda. Kaže on, dobro, vidi, mi smo uvek pomagali crkvu našu u selu i uvek ćemo pomagati. To da upamtiš. A drugo, hoću da znaš da ti želim svu sreću i da mi obraz ostane čist. Te dedine reči dan danas držim u sebi, u srcu svome. Kada sam završio bogosloviju u Beogradu, bogosloviju Svetog Save, kasnije i Bogoslovski fakultet u Beogradu i Moskovsku duhovnu akademiju i seminariju. Kad sam sve to završio, rekao, deda, da li mi je obraz čist i dalje, i tvoj, ostao i moj? Kaže meni, za sad jeste, ali ostalo je ono još važno drugo. Rekao, šta je sad ostalo? Mislim se, završio sam sve tu. Kaže on, da se ženiš? Rekao, dobro, deda, i da se ženim. I da postaneš, kažeš, sveštenika. Eto već 8. godina sa sve đakonskim činom, kako sam u mantiji, u službi Gospodu i u službi narodu. Pa malo popričam sa dedom, kažem, ne, samo tako nastavi da obraz bude čist. Sad zamislite vi to, kada osoba staroga kova, ne moj deda, nego svi ti stariji ljudi koji su prošli ovaj život, kažu da obraz bude čist. Sad zamislite koliko taj obraz vredi. Znači, tu je sadržana ona istinska i vera i ljubav. Kažemo, mila Boga, deci našoj. I onda dete kaže, mila Boga. Onaj prefiks mila ispred Gospoda, ispred Boge, označava tu toplotu, tu radost koju čovek može da dobije od svojih bližnjih. Tako da sam ja odlučio iz tog razloga, zbog te toplote koju sam dobio, da uspem, naravno uz blagoslov Gospodnji, da tu toplotu i razdelim narodu.